Ćao ljudi, ovdje sam sa Ralfom. Ćao. Ajde idemo prvo da vidimo šta je to Ralf pripremio za mene. Trik koji će Tiksica da uči je Gate Vault. Ja mislim da će Rašo, biti... Rašo! Gleda ovako. Nije teško. Šta je ovo rekla sam? Pako Tiksi. Ja sam bojim. Bravo i nastavi se. E to ti to kuk baš. Stavi nogu. I šta se dali nogama? Hajde. Ti moraš parkirom ovako da kreviš. Neću sad komentarisati. Kriš za to. Hajde i, na, i ovom nogom šutaš gore. I kreni sad. Kao da radiš zvezdu, tako zamisli. Znači kao da radiš zvezdu. Oh my god! Brzo, moramo ovdje zvezdu da uradimo. Hop! Ovo će biti neka fail zvezda. Probaj nešto, pa zategni ruku. O ljudi, pazi na kuće. Za malo! Ideš dole, slobodno, idi dole. Bravo! Za Tiksi koja nikada ono kao nije trenirala parkour, mislim. Bravo! Mislim da je to to. Bolje ne može. Pišite ukoliko želite part 2.